Pozdrav ljudi, ovdje vaš voditelj Neven. Imamo danas neki video za vas, ovo je više ono kao lagan video, ne znam da li neko sad lupa previše. Mislim, meni ovo više ništa nije smešno, vama možda jeste. Nego evo kreće video. Branko Most je dobio ime po? Pa po nekom Branku. Ko Branko? Pa ne znam. Pa po Branko nekom. Skočio je onaj s mosta, kako se zove? Ko je skočio s mosta? Milutin Milanković. Milutin Milanković, okej. Znači Branko Most po Milutin Milanković. Dobro, ništa, ne. Jo, Bože, gospod. Ja ću kaj. Ajde, nek on kaže. Branko Ćopić, jel tako? Dobar, pun pogodak. Ne. Kako si rekao? Branko Ćopiću. Branko Ćopiću. Branko Radičević. Branko Radičević. Pančevačkom mostu. Nikoli Tesli. Nikoli Tesli? Da. Okej. Branku Ćopiću. Branku, ne znam kom Branku. Đoković. Đoković. Ne, nije taj Branko. Branko Đoković. Branko Đoković, okej. Radičević. Radičević? A ja ću kažem onda Ćopić. Dobar. Branko. Kom? Ćopić. Branko. Kom? Radičević. Dobar. Verovatno, da. Branko Most, po kom je dobio ime? Kockić. Nije Kotkica 100%. Nije. Nije. Dobro, znači koji je? Pa ne znam, nijednog drugog. Ćopić. Branko Ćopić? Ne znam. Zaboravio sam to. A šta misliš po kome je dobio? Pa znam, pa... Koliko imamo mi Branka poznati? Brate, ima Branko Ćopić, buraz. Okej. I nema više nijedan Branko. Pa Branko Radičević. Jebote, deca znaju. Ja ću... Branko nekom, brate. Kom? No, ne znam. Pa neću ja da budem glupa ovdje. Pa kako ćeš da budeš glupa, što bi bilo? Pa ne znam, pa nisam. Šta onda? Pa po Branku, ne znam, Radičeviću. Eto, pucaj i upada. Šta znaš da jeste? Aha, jeste, imam. Jeste stvarno. Jeste stvarno. Ne. Pa znam da nije. Ali jeste sigurno. Obećavam ti da je Radičević. Branko Đoković. Branko Đoković. Ne želimo da pričamo. A nisam teo sam s njom, nisam teo s tobom. Imamo traume. Mogu ja sedam tu? Ne. Mogu ovdje? A dobro, ovdje mogu. Ne. Gle ovdje. Gle, sad ću ti kažem nešto. Ne želim. Wow. Što si me ostavila? Što si me ostavila? Gle ovdje. Bežiš, a? Hvala što ste me ugrejali ovo. Kako se zvao Sveti Sava? Sava. Ne, molim te. Aleksandar. Marko. Rastko, brate, ne znam. Rastko i prezivao? Nemanja. Nemanja, prezivao? Arhanđel. Šta je pitanje? Kako se zove Sveti Sava? Da. Svetac. Svetomir, ne znam. Svetomir? Sveti. A kako se prezivao? Pa Savić. Svetomir Savić. Jeste valjda. Sava. Sava? Sava, da. Stefan. Stefan prezivao? Nemanjić. Wow. Pogodila sam. Rastko Nemanjić. Da. Rasko Nemanjić. Rastko Nemanjić? Da. Sveti Sava. Ovo moguće, kako se zvao? A šta Kako mene se pita? zvao Sveti Sava? Kako se zvao Sveti Sava? Kako se zvao Sveti Sava? Kako se zvao? Evo ja ne znam. Rasko. Rastko? Ne, nije Rasko. Ne, nije Rasko, stani. Pa Sava. Ovo, ko sam glup. Neće, imam bar video za tebe. Ne. Ne Što? volim. Ne volim kamere i snimanje. Da. Neće, imam bar video za vas. A nije što, šta? Ajde, da ću ti je biraš? A, okej. Koja zemlja na Balkanu ima najmanji prosječan IQ? Bosna. Bosna? Bosna. Bosna. Srbija. Dobro. Brate, Bugari. Bugari. Dobar. Možda Srbije. Možda Srbije. Bosanci. Bosanci. Srbija. Srbija. Makedonija. Makedonija. Možda Slovačka. Slovačka. Okej. Pa, boga mi Bugarska. Okej. Dobar. Bosanci. Bosanci. Što, oni misle da su glupi? Nemam pojma. Šta misliš? Ko je ono pigl do jaja? Srbija. Uje. Pa Albanija.
Okej. Bosna. Bosna, okej. Srbi bre, najgluplji. Srbi, okej. Albanija. Albanija? Albanija 100%. Albanija 100%. Albanija, brate. Moldavija, ne Albanija. Moldavija? Možda Moldavija. Albanija. Albanija, jeste. Pa ne znam, Hrvati. Hrvati, okej. Bosanci. Bosanci. No, Crnogorci, ja mislim da ima Crnogorci. Srbi. Srbi. Gde nađu Srbe? Albanci. Slažem se sa kolegom. Znači, Albanci. kojeg pigla? Bosna? Japan, brate. Japan. Ovo je dobar bait. Pa Japan, druže, su izmislili ono kuli gradove i brate. Daj, ne, molim. Aj nešto da je smislenije. Kako na Balkanu? Da, jes. Na Balkanu? A ovo ti si ni zajebavao, ovo je objasnio, ovo je dečko je objasnio neke stvari. Već se raspitali. Jesam? I kako je bilo? Užasno je bilo. Pa još jednom. Ne, čao. A gdje ćete? Koliko ljudi ima na svetu? Mnogo. Bilion i više. Bilion i više. Ne znam, ajde nek bude tako. Pa na 8 smo se popeli, jel? Kako? Na 8 smo se popeli milijardi, jel? Dobar. 6,5 biliona ili 7? Nekoliko milijardi, nemam pojma. Nekoliko milijardi, 2, 3, 4, koliko? 6, 4, 3. 8. 7 biliona, valjda. 7 biliona. Nemam pojma. Šta misliš koliko ima, otprilike? 8 biliona. Brate, puno. Koliko otprilike? Puno, da. Otprilike? Pa nekih milion možda. Milion. 8 biliona. Biliona. Ne znam. 8 milijardi. Biliona. 18 miliona. Biljard. 18 bilijardi. 8. Na k***ste nos. 8 biliona. 8 bilion. Biliona. 7,5 milijardi. Milijardi? Da. Bože me sad čuje. Možda 320 miliona, 330. Dobar. 69 milijardi. O, brate, 8 biliona. Okej. To i ja mislim. Koliko ljudi ima na sve? 8 milijardi. 8 milijardi. 8. Koliko? 7,5. Je li droga loša? Ne. Zašto? Zato. Objasnim. Organski. Organski je. Zavisi u kojim količinama. Znači, zavisi od količine. Da. Znači, može bude dobro. Pa ne znam, zavisi. Iz nekoga se bloka vjerojatno nije, ako piti nekog preko južne reke, možda jeste loša. Zbog zavisnosti, dugovi mogu da budu isto svih loših stvari uglavnom. Znači, loš stil života? Da. Okej. Ne. I zašto? Pa zato što, eto, tako lepo. A zašto? Pa, brate, eto, ne znam. Pa dobra je zato što, pa eto tako, aktivira moždane ćelije. Wow. Da. Bravo. I dalje? Zavisi, zavisi od koje droge, znaš. Da? Zezanje. Šta? Zezanje. Zezanje, okej. Da neko proba drogu, na primjer travu, taj posle par mjeseci neće mu biti dobro i ono može da crkne lagano. Ne. Zašto? Šalimo se, jeste. Nije dobra droga, nemojte ljudi se drogirati. A to jest? Ako ne koristi previše, onda je okej. Ne. Zašto? Lepo je kad se koristi. Koja je droga? Dosta. Nisi koristio. Zavisi koja. Koja nije loša? Vutra. Dobro. A ostalo to je već ne. Znači samo utra može bude dobro. U dobrim količinama. Ubrzava rad srca, Dobro. ne stvara zavisnost. Ne piješ kafu? Ne. Okej. Da, ne drogirajte se. Wow. Zašto je droga loša? Zato što se naučite i budete debili. I umrete od toga. Wow. Jeste. Zašto? Zmajevi. Nastavi? Pa, Zbog zmajeva? da. Okej.